loš čovjek, pogotovo sa te strane na koju ti aludiraš. Bože zdravlja, ja mislim... Zato što ti sa te strane ne bi trebao da aludiraš ni na šta. Zagađam i te neke stvari koje ti govori ođe, te stvari su jako ružne. Ne postoji na celu njegu za svoje znaje. Ja ste mi rekao, Paša Bujrum, to je sve što ti rekao. Kakve to veze ima? To je pozdrav. Što si mi rekao da sam... To je pa djevo, uj, idi u Tursku, idi u Tursku, na. Uđi kao turista, svako će da duže da ti kaže... Što je pravilo Tursko? Jesmo mi na gazeli čarši, ono što zove gazela tolan. To su tvoje predrasude, nisu moje tamo. Ne, predrasude, pa ja sam bio u Turskoj, ja sam živao u islamskom kraju 5 godina skoro, 3 godine. Da, kako ti onda meni kažu sam Ahmed? Ti znaš najbolje. Šta je bilo Ahmed? Aj Paša i pozdrav si mi rekao, a što Ahmede? Što ima veze Ahmede? Što bi mi ti nazvao Ahmede? Ahmede Muhamede. Ahmede Muhamede. Ti dobro znaš tu pjesmu? Znam tu pjesmu. Zašto ja ne bi mogao da ti otpivam nešto? Nisi mi pevao, nego si me... To ti vidiš, znaš. Kada si pevao, kada si pevao, pevao si u Stambolu na Bosvoru. Pevao si u Stambolu na Bosvoru. U Stambolu na Bosvoru. To ja volim, to su sevdaka. Da, ne pevaš meni, možda pevaš Dalili. Kako je veze, to ima. Pa aludio da si ti pre meni prvi. Ne, ja to ne aludiram. To bi aludiram. Dobro. Ja to nikad ne sam rekao. Pa dobro, što ne kažeš Nino Merkaba? Kaži Marku Merkaba. Što mu nisam rekao? Marku Merkaba. Aha. Da, ne boli pura. Nema veze, ja to svima rekao, to nema veze s tim. Nikakve. Ne znaš da se pataš za to? Dobro. Vidim se što ti sad, ovo sad malo skonim, brate, na temu. Kad ste se svađali vas dvoje, sad ti kažeš to, Merhaba, Dejan, ne znam ni, ali on tebi. A Miljana ti dom drugo. Šta mi to Merkator? Merkator, kaže. Merkator centar. Kao, šta mi to Merkator? Ma, mene boli, kur meni možete obratiš kako. Iđe veze, glupo ste. Ajde, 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 nikad u životu, ja samo smatram okay, da ako sam se ja, ako je mene boljelo... Spomenuo je 765 puta. Indirektno, dok se nisi upalio, pa sam je direktno spomenuo. Ako je mene boljelo ono što si doživio, treba tebe isto da boli. A ne da boli i mene više ne tebe. Jer mene ti ne boliš, mene ne boliš samo... Mene to ne interesuje. Što bi mene bolio i dole, Filip Car? Šta je on nema? Kako kažeš ti? Ja sam s njim nevučen da bi mene to bolio. Mene samo krivo zbog kako ti postavljaš prema meni. Koliko prema tebi? Iz nepoznatih meni razloga. Više mi pričam ono što jeste. Tebi su poznati razlozi, zato mi je drago. A ti možda pričaš što hoćeš, što ti znaš, što ti, a ti si horoskopski znak isto kao Dalila i Filip. Pa i to što kažeš. Kako je to veze, ja ne vjerujem u horoskop, ja u Boga vjerujem i u neke druge stvari. Ja klanjam kralju. Ja sam vjerujem. Pusti mene te horoskopi ti budalaštine. Vi vjerujete u horoskope, ja vjerujem u neke druge stvari. Ne možeš da klanjam, nećemo da pričamo o tome. Mogu i tu da ti održim predavanje. Čas. Veronauke neka bude. Čas, sa zadovoljstvom ću da te saslušam. A da. Nema problema. Onda ne možeš da kažeš da sam ja. Ja sam iz časti. Ako već iz časti i zadovoljstva hoćeš da saslušaš. Ja sam. Onda druge ljude ne ubacuješ u problem, ja sam ludan sa bilo šta. Ne da bi ti to napominjao, baš pušim kurac. Nikad u životu daleko bilo. Pa daleko bilo. Da pošto da normalno da me onako. Ne, pa da me vidi to podbadac. Ja to ne volim. Možeš reći direktno. Ja držim, kažeš ja držim muzike prema onom čovjeku. Zbog gluposti koje je načinio. Ne. Za kojega tu ne poznaješ. Iz lične frustracije zato što je on neko koji je istaknutio od tebe, kao kad si čuo da je dobio radio, tebe to saseklo kao mačem. Koga more, brate, si ti normalan, ti mene ne poznaje. A mensure. Nemoj da se ja sebi što te poznaje, pa tebe je to izvrnulo. Kako on, takav koji si ga ti predstavio kao najgorim, dobio takvo nešto, a ti koji se ovdje bičiš svi, dobio si ništa. Da. Ti stvarno misliš da meni je potrebno, da ja mogu da čutim bolje, da sjedim, evo... Ti si ušao da si za drugu viziju dobio najviše SMS glasova, a da se ovdje nepošten izdenjen od strane vrha. To ja kad hoću da probodem, da malo podbodem, mene boli kurac iza to. Vjeruj mi, ti malo da podbodeš, ja tu malo bod skutam. Vidi, moraš da shvatiš jednu stvar. Da mene, o meni se pričalo u četvrku. Oni su mene idealizovali. Onaj tamo isto, koji se tebi sad, koji ti je to uradio, šta ti je uradio, oni su mene idealizovali, oni su se ođe mensur, čitave sezone. Mene bolio kurac, ja jednu izjavu na pa onda ti to učiš od četvrte sezone, što nisi imao priliku da kažeš nešto, pa si sad došao na osnovu onoga što se meni desilo, ti si se prikačio na taj konflikt. Ajde, evo da čujemo. Moja ličnost, ja čaka, ćuti nego mnoge kad govore, vjeruj mi. Ha, dobro, ti kad ćutiš praviš sranja. Tako je. Pa je da. Nekad je bolje da pričaš. I to što kažeš. Tišina je nekad glasna.
s tvoje strane. Zato ja govorim o tebi da neke stvari dok čutiš ja mogu, svi to mogu da prepoznaju. Ali polako. Dobro, razotkriće sve. Neću ja. Što ti ja bavim tobom, mene ti ne zanimaš. Samo te prokomentarišem ponekad zato što mi nosiš težinu. Nisi glupost odnosu na ove ostale stvari. I onda te prokomentarišem zato što ima težinu sve ovo što se dešava oko tebe konkretno. Nema težinu. U stvari imalo ćeš težinu u određenom periodu. Banalizovat ćeš. Nema težine. Vjeruj mi da ćeš banalizovat, demantovat ćeš sve. Ma neko. Evo vidjet ćeš. Pa neću sigurno gustati zbog tebe da doganjam ovdje. Brate, ono što bi ti volio da je tvoj konflikt da bude moj konflikt. Brate, nikad zarad čega? To ko ćeš ti zarad naroda da napadaš nekog 10-10, to je druga stvar. Bože, mene boli tuđa glupost, tuđe laži, tuđe ljudskost. O dobro, nek te boli. Ima pravo da te boli. Evo pričam ti kolega, ja ću da ispustim da saslušam što govori Filip. Pošto i ga vjeruj mi treba da ga pušta. Da. Voditelj na radio treba da gostim po emisijama. Učestvujem u programu ovdje. Moram da slušam šta voditelj govori. Normalno, ja na taj radio... Kad budiš voditelj, ne slušat ću tebe, ali trenutno smo u emisiji. Evo, za 15 minuta kad zazvoni možemo da pričamo posle pice. Biće pice, bro. Ako dođe. Prijatno, dobro. A sigurno nisi ti zaslužio večeras ni nominacijom, ni izlaganjem. I to što kažeš. Pa ne bi trebao ni da jedeš. Ali daću ti ja pola pice. Hvala. Zbismilom. Hvala. Da bi se najao. Sa zadovoljstvom. Da. Uvijek. Lepo. Samo ako je halal. Da. Zato će uvijek pilati. Sve je halal. Sad će pisa za 6 sekund. Sad ćemo. A vama hvala. Jedan priča voditelj, molim se, mi ću samo da ću puno. Hvala. Čestvo. Ja, halal vama bilo. A meni je hvala. Hvala. Ja poštujem sve. Znam. Ovo ću svakome dati. Stigla? Fran? Stigla pica? Ja iskreno ne pitao ništa, nego smatrao bi se, smatrao bi se, da nam svega gramo razgovar, spustiti loptu na...